Lija ima moćnu karizmu, ali Leja ima dopadljivu. Leju ne možeš da ne voliš. Leja neće imati neprijatelji kao što imam ja i neće imati hejtere kao što imam ja. Ona će imati samo one, da kažem, koji je negde, ona je dražesna. A mama joj je opasna, pa mama ima deli publiku. Ali dobro, drago mi je zbog nje. Mislim, najvažnija je stvar da, ja već znam čemu će ona da se bavi, koliko god to je delovalo vama nemoguće i sve. Jer sam sad potpuno u filmu s njom i zato najviše pričam o njoj, pevanjem. Ona voli muziku, kod Bojane Ristivović kad smo bili. Dakle, kakva torta, kakvi drugari, kako, samo muzika, pitajte se kao band Marka. Znači, nije se pomerala Marka, non stop, samo muzika. E, meni je svekrva profesor muzike, i dirigent, i bevačica, i tako dalje, profesionalni muzičar. I Mala je definitivno nasledila taj gen na nju, ali i na mene da voli javnost. Jer ja sam želala da budem bevačica, ali nažalost nisam poslala, nemam taj glas. Ali postala sam najbolji voditelj. Ti si deo javne scene? Yes. Generalno... Nije, ja nisam deo javne scene, ja sam neko ko diktira trendove u Srbiji regionu, samo ispravka. Apsolutno. Generalno navigla si i na negativne komentare, i na osude, i na napade. Ako ona postane pevačica, da li se plaši kako će se izboriti sa tim? Nema, kako i ne. Leja će morati da nauči da bude snažna, a ima mene da ja tu pomognem. Ja mislim da Leji neće niko ništa smeti da kaže, baš zato što je i mama Jovana Jerević. Pa znaš kako, ja želim da ona ima svoju karijeru i ja bi bila najsrećnija kad bi ona stvarila moj san, a to je da bude najpoznatija i najpopularnija pevačica. Evo, na primjer, da ima slavu kao Aleksandra Prijović, kao Ceca, pošto sam skromna, kao Karleuša, eto. Dakle, to su zaista zvezde naše i ja volim i Dragana Mirković i tako. Mnoge pevačice, volim i Natašu Bekvalac, ja to ne krijem. I želim i da snimim ja za svoju dušu sa nekom od njih, neki dobar duet, mislim da bi to pokidalo. Hoću da snimim neku kultnu pesmu i baš sam pričala sa Adaktarom, ko bi to mogao da bude. Meni se, na primjer, dopada Maja Berović. Ja volim Maju Berović. Da, mislim da bismo Maja Berović i ja jako lepo. Lepo bismo komunikaciju mogli da ostvarimo. Mislim da bi to proštalo seksi bilo u kadru. Eto, pozivam Maju Berović da se javi. Maja, ovako imaš neku pesmu i smiluješ se. I bude želela da ti ja uradim neki fit. Pozovi me, javit ću ti se. Jovana, moramo da se dotaknemo. Ma kako je sarađivati sa Bogom Obrva? Fenomenalno, vidi, ja neću da razbijem Adamovu predstavu u medijima, ali Adam je jedan toliko dobar dečko, toliko smo se negde duševno našli, mislim, Adam je vodolija i to dupla. Dakle, svi moji prijatelji, svi moji bivši šef, moji bivši šefovi, svi su vodolije, moj tata je vodolija, ja vodolije obožavam i vodolije su mi doživotni prijatelji i nekako me očuvaju leđa, čak i nevidljivi prijatelji i Adam je dupla vodolija. Adam je neko ko je van vremena, on je izvan vremena, izvan prostora, on je neko ko gleda unapred, fantastičan je kolorista, Bog je obrva, to nisu samo obrve, pogledajte kako izgledam sada, meni se lični opis promenio, ja toliko elegantno izgledam, ja samo sebe ne mogu da prepoznam, iskreno vam kažem, toliko nekako otmrno, ja više još ne moram da se šminkam, ja sad imam minimum šminke, znači ne moram da se šminkam, prelepo izgledam, moćno, on od lica žene pravi moć. Moćne face, moćne crte lica i lepe žene treba da idu kod njega, ne treba troše pare na neke sporedne likove, samo kod Adama, jer on uradi da faca izgleda besprekorno moćno, a ja volim tu moć u lepoti. A zašto misliš da on doživio toliko osudu javnosti, jer samo da dosta ljudi kritikuje? Zato što je drugačiji, zato što on to tako hoće, Adam želi da ga hejtuje, kao što ja želim da me vole, to je njegov stil, to je njegova popularnost, ali Adam ima iskrene prijatelje, Adam koga voli, njega voli, ja volim Adama. Mislim, možda god uradi, ja ću da ga branim, on je takav. Jovana, malo pre si pomenula i tvog bivšeg šefa. Oni su nedavno, videli smo kako si reagovala na Instagramu. Kako sad gledaš na to? Je li te Marić kontaktirao nakon toga? Nije me zvao Marić, ali jeste njemu jedna bliska osoba. Apsolutno nema tu šta, mislim, nema mene šta bilo kod drugi da kontaktira osim Marića. Marić nije mali, Mariću ne treba policajac koji će da reguliše njegove brljotine i njegove loše postupke. I Marić mora da shvati da ne može nikog da ponižava, bar ne može mene da ponižava. Ja nisam jedna od onih koja će da mu ćuti zbog njegove slave i uspeha, jer Marić je avangarda i bard srpskog novinarstva, ali Marić mora da nauči da ne može da gazi Jovanu Jeremić i da nikad mu to više neće poći za rukom. Sve ono što sam nekad morala da prećutim, čutala sam, jer mi je bio glavni odgovorni urednik, više ne moram da čutim. Uostalom, ja sam trenutno
za sada i već duži vremenski period apsolutno najgledanija voditelj u celoj zemlji, Milomir Marić to mora da poštuje. Znači, ako ne bude naučio da me poštuje, naučit ću ga ja da mora da me poštuje, jer moji rezultati su apsolutno na bolji od svih i apsolutno bolji od njega, bez obzira što je on zbog svog iskustva trenutno bolji novinar i zbog svog znanja, ali ja sam najgledanija i on mora da poštuje moj rezultat. Ako ne bude naučio da me poštuje, naučit ću ga ja, milom ili silom. Je li ti krivo što je udario na tebe, a znamo, mislim... Da, jeste mi krivo, ujeo me za srce. Ma ne samo, apsolutno, i onda me povukao za jezik da budem beskrupulozna i bezobrazna. Prvo da mu da opsujem i da kažem sad ćete vidjeti kako Jovana Jeremić pa su mi to zamerili njegovi bliski ljudi. Da, ja sam tako morala da se izrazim jer Marić razume samo ulični jezik. Se on na ulični način i pone u toj emisiji kad se podsmevao meni, kad sam mu poslala devojku u studio, gde je ona klasična Marićevska. Znaš, pa nisam ja ništa ružno rekao i tako to. Da li vi mislite da bih ja tako odreagovala da on nije ništa ružno? Jednostavno, više takav način ne može da komunicira sa mnom. Ima sa respektom da komunicira. Zato što sam i tamo u to vreme na Happy-u bila apsolutno za 7 ili 8 šera gledanija od Milomira Marića. To ne kažem ja, to govore rezultati. I mora da nauči kad je neko bolji, kad je gledani, da pruži ruku i da kaže bravo Jovana, mlađa si od mene 20-30 godina, mogu tata da ti budem. Ponosna sam što jedna mlada osoba koja je mlađa od mene 30 godina ima bolji šer od mene, u čemu je bio problem? Kao što će se jednog dana pojaviti neko ko je bolji od mene, ja ću pružiti ruku i reći bravo, bolji si od mene. Znači, i moram nešto da promenim ili okej mi je ovako gde sam ja i poštovat ću ono ko je bolji od mene. Šta je trebalo je njega da rušim kad je on bio bolji od mene? Ne, ja sam uvek govorila i dan danas govorim da je najbolji novinar. Znači, njega, ni na koji način ga nisam dovela u poziciju da se osjeća loše. Znači, kraj priče, mora da nauči da poštuje. Mora da nauči da poštuje i nećemo samo govoriti o tome zašto sam ja opsovala kad je on stariji, nego hajde da govorim ako je on stariji, hajde da poštuje mene ko sam 30 godina mlađa, ajmo bolji rezultat. Pa treba kaže, bravo mačko, ej bre ti si klinka. Jeste vi svesni da sam ja najmlađa voditeljka u istoriji Srbije koja ima ovoliki šer? Jel ste vi toga svesni? Imam samo 31 godinu. Znači, ja nemam 37 kao sve moje koleginice koje vode jutarnji. Ja imam 47 ili 42. Ja imam 31. Znači, najmlađa sam, imam najbolji rezultat. I to prosto mora da se poštuje. Kako bih vam rekla, možete vi mene da volite ili ne volite? Mene voli narod, meni vaša ljubav ne treba od tih okolnih ljudi, saradnika i tako dalje. Mene ne treba saradnici da vole, treba da me poštuju. Zbog mojih rezultata i načina kako se ja ophodim prema njima. Jer sam maksimalno kolegijalna, a imam tu sreću da me saradnici vole. Tako da, prosto je. Znači, mora da se zna ko je najbolji, ko je glavni, a glavni je onaj koji ima najbolji rezultat. Ja sam takva ista bila u odeljenju, zato mene odeljenje nije volalo, ti najbliži ljudi, jer mene narod, na primjer, uvek volao. I na svim takmičenjima, no odeljenje nije volalo, isto tako sada. Ne mogu da me vole sve kolege, zašto su ljubomorni? Zašto su ljubomorni? Pa zato što nema rezultat kao ja. A što nemaju? Pa zato što nisu obdareni i talentovani kao što meni je Bog dao, ja samo ovo umem da radim. Ja radim ovo najbolje što ne da bi stegla nekog, nego da bi postavila standard, jer oni stalno jure da mene iskopiraju, škodaju kao mrtve lisice po studiju pojedine, vidim tamo i na RTS-u, isto su sad uveli to. Džabe, nije stvar u nogama, mnogo ima boljih nogu od mene, od mojih. Stvar je u harizmi, stvar je u tome što sam ja seks uživo, stvar je u tome kad ja prošetam svaki muškarac padne u trans. Ne da ja to mislim, nego to je tako. Gledaju, neki gledaju što me mrze, neki što me obožavaju, drugi zato što se lože na mene, treći da ne kažem imaju užasne neke žmarke po telu kada me vide. Četvrti da vide šta sam obukla, znači ja umem da intrigiram, a to je talenat. To je talenat za show biznis i to se ne uči, s time se rađaš. Mislim, može da se nauči, ali to je jednog dana u knjizi, kada dođe moment za tako nešto. I to je to, prosto je tako. Muškarci padaju... Muškarci padaju na Jovanu Jeremić, ali Jovana Jeremić je svog partnera našla. Jovana Jeremić je tu gde jeste. O ljubavnom životu neće pričati. Da li je našla ili nije našla, vreme će da pokaže. Ja nisam ni demantovala ni potvrdila pisanja. I ništa nisam potvrdila ni demantovala, niti ću. Jer će vreme morati da pokaže da li sam pronašla ili nisam pronašla ili ću tek pronaći ili sam pronašla. Bitno je da sam srećna i da sam zadovoljna, a kada nisam, meni je potpuno okej da budem sama jer ja sam sama najmoćnija, verujte mi na reč. I kad sam sama, privlačim najbolju energiju. Ali
poenta je da mi jake žene, pošto sam dobila priznanje za jaku ženu 2022. možemo sve same ili biramo da budemo u paru. Ja nisam naučila da budem sama, to je razlika. Ja sam stalno bila u vezama nekim, u braku, pre braka, veze i tako. Ali sigurno u budućnosti neću više pričati o svom privatnom životu, što uhvatite, uhvatite. Neće se više o tome dugo govoriti. Ja sam opet rekla do moje udaje, pa se saznalo, da kažem, ja sam negde to i pustila u javnost. Jer ja nemam što da krim, za razliku od mnogih mojih koleginica koje se švalerišu, koje su druge, koje su ljubavnice, koje rađaju decu muškarcima, pa se o tome ćuti po gradu, vanbračnu decu. Ja to ne radim, ja živim časno i pošteno i za mene uvijek znate s kim sam. I kad nećete dobiti, jako dobro znate s kim sam. I to će tako biti u budućnosti, jer to je Jelena Jeremić. Zato je femme fatale. Sada ste pomenula jake žene. I muškarci se pale na takve žene, da, čiste žene. Da, veoma aktuelno nasilje na ženama yes. u trenutnoj situaciji. Yes. Kako ti komentarišeš i to tačnije sestru Kiku koja je pretučena, ali i silovatelja koji šeta? Prvo ovako, ja želim da odbranim Dragana Vučićevića. Sramno je kako svi ćute. Znači, ja ću da ga odbranim. Prvo, Dragan je moj prijatelj. Dragan je uradio najhumaniju stvar. I ja znam da će mnogi da me sad wow šta priča, da, sad je Dragan, danas je Dragan heroj, a pre tri dana su hteli da ga kamenuju na Terazijama, ja sam prošla. Dragan Vučićević uradio intervju sa silovateljem, ja ću vam reći zbog čega ja Dragana znam preko 10 godina. Zato što je hteo da ga zatvori. Dragan nije hteo da dozvoli da silovatelj ponovi delo. On je poslao novinarku koja je rizikovala svoju ličnu bezbednost da bude silovana, da bi mogla da prikaže da se on nijednog momenta nije pokajao zato što je silovao te silne devojke. I žena Rafailovićeva, je uradila fantastičnu stvar i na osnovu dokaza koje Dragan Vučićević i Jelena Rafailović su prikupili i odneli u tužilaštvo, on je danas uhapšen. I ja molim sve vas koji ste napali Dragana Vučićevića da mu se javno izvinite sada, treba da vas bude sramota, pa nije Dragan debil, pa on ima čoveče žensku decu, pa on ima nas, koleginice. Dragan koleginice svoje pošto i cijenje, ima svoju ženu, ima više žena. Znači, on je neko ko je veliki kavaljer i gospodin, da li vi mislite da bi on promovisao silovatelje? Pa nije valjda skreno suma. Pa prvo bi ga ja iskritikovala, kao prijatelj. Dakle, sram treba da vas bude sve koji ste ga napali, posebno oni koji ste ga linčovali. Dragane, uvek ću te braniti jer znam da uvek zastupaš ispravnu stranu. Dragan je častan čovek. I ja sam znala da on ima neki cilj. Imao je cilj da ga zatvori. Jedino je Dragan uspeo da ga zatvori. Jer od svih tih silnih moralista, on bi, silovatelj bi dalje šetao dok ne napravi krivično delo. Mora da napravi krivično delo da bi se vratio u zatvor. Dragan ga je zatvorio bez krivičnog dela, tako što je dokazano da ugrožava sigurnost. I bravo, Dragane, svaka ti čast. Pošto te niko nije branio, javno ja te branim. Evo ja ti sad to kažem. Jovana, da li bi ti O tome ne razmišljam jer je Dragan to već učinio. Stvarima koje su u prošlosti ja ne razmišljam, samo razmišljam o budućnosti. Ali ja sam radila već intervju sa serijskim ubicama. Da, dovodila sam ih u studio. Kako nisam. I to je trend u celom svetu. Jovana, još nešto... Jer to nije promovisanje nečega, to je stigmatizovanje te ličnosti da što pre se vrati u zatvor. To se tako tumači. I Dragan nije izmislio toplu vodu, to radi u Americi. Nešto što se sigurnošću tvrdila jeste da je letala mesto u realityju. Mislite da kada yes, osoba koja je tebe napadala je sada opet u realityju? Dobro. Samim tim, pa na neki način si to i otkrila. Ona je više puta rekla zašto ja moram samo da budem za reality, a ja opet je na istom mestu, Maja Marinković. Apsolutno, Maja Marinković je rođena za zadrugu. Maja Marinković je napokon na mesto gde pripada, to je zadruga. Ona ne treba da izlazi iz zadruge, zato što je tu fantastična. Ja protiv Maje nemam ništa, to što smo imali, imali smo zato što je Maja mislila da može da zauzme neko mesto koje u društvu ne pripada. Zna se gde je mesto Maja Marinković. Maja Marinković treba da postoji. Devojka fine, lepo izgleda, za to čime se bavi. Naravno, ne izgleda lepo za ono čime bi, na primjer, kad bi trebalo bude vojiteljka, ne bi mogao to da bude, jer ima tako malo čudnu facu, čudno telo, prenaglašeno je sve to. To ne mogu voditeljke, vojiteljke nisu pevačice, vojiteljke nisu starlete. Znači, svako ima neku svoju branšu. Da bi bio vojiteljka, moraš da budeš prirodan. Znači, i da kada uradiš nešto, to izgleda prirodno i elegantno. Maja, fantastično radi u zadruzi to što radi, fatalna je u tome što radi, ja je pružam svu podršku u realitiju. Smatram da je njeno mesto tamo i svim starletama je mesto u realitiju. A ne da se, znaš,
stavljaju na neka mesta gde stvarno to treba da pripada ljudima koji završe visoke škole. Znači, ne možemo babe i žabe da prosto mešamo. Ono što pripada volu, odnosno, pardon, ono što pripada Jupiteru, ne pripada volu. I ne može vola da bude Jupiter. Doviđenja, žao mi je. Tako je kako je. I samo treba realno postaviti stvari. Znači, i Maja treba da postoji, i jedan doktor nauka treba da postoji. I svi treba da imaju svoje mesto u sistemu. I zato ću Maju uvijek u zadruzi da podržim. Ali je neću podržati kada misle da može da bude, na primjer, neko u skupštini. Jer Maja ne može da bude u skupštini. Nema to obrazovanje, nema taj izgled, nema tu harizmu. To je to.